I veliki pozdrav svima, još došli u novi video. Danas, ljudi moji, igramo Brawl Stars. Da, tu smo mi sa... Znači, tu smo sa Martin, sa Blavotom. Da, a ja sam... Ljudi, kao što vidite, vidite kličko mi trofeo fali da dobijem M. Bukvalno ja snimam na moj, a ti na tvoj. Da. Ajde, ljudi, pomoći ćemo vas prvo da dobijem 8000 trofeja. Da, to je još nekih dva trofeja. Dva, ne. Da, dva, fali mi. Evo ga moja kuća. Ćao, Fjoko. Fjokica, Nokica. Fjoko znači pakuljica. Ma ne znači, to ne razumeju bebe. Sreće da niko ne razume, sreće da svi razumeju, ali niko od vas nije beba. Meni je smanjen, to je tvoje. Ja, onako, ono se smanjen, nije skoro, mislim, pojačala. Dođi! Damage boost sam joj postavio. Postavio heal. Šta je mislio te Colt? Ko je? Da je Colt. Pa možda je mislio da je šerif. A nije. Ja ću da ga uzmem. Ja sam. Nisi, nisi. Ok, ljudi, znači danas sigurno će Lucky Bro da dobije 8000 trofeja. Ja, ljudi, ajde. Stavite... U zadnjoj partiji, ako bude pisalo showdown, pojačat ću zvuk da bi se čuo zvuk onih, znaš, kad si novi, ono, liga, novi znak onaj, da se čujemo, da vidimo kakav je od 8000. Lucky bro, slash brata, jel si srećen? Bio sam jednu Shelly. Jesi srećen, Lucky bro? Pa kako nisam, dobit ću, imat ću... Ti si Lucky bro, slash Red Fox, slash moj brata. Jo, još jedna pobjeda, ljudi! Jedna pobjeda. Joj, možda sam i sad dobio. Samo da sam časko jednu pauzu. Začujete, ljudi. Ljudi! Pogledajte, fali mi samo 7 trofeja. Začekajte, ljudi. Da, vratili smo se. Da, vratili smo se. Ajde, stavite. Samo čekamo showdown. Iako neko dođe kod nas i uzimamo mobloksove. Znam, vi ćete sad da kažete, to je varanje, ljud, to je varanje, to je varanje. Nije varanje. Znam, ali mi ćemo tako da radimo da bi bolje. Neko nas gleda. Ko zna, možda je moj brat, pošto sam video pre da igra. I da je dobio ljudi novog Legendary Brawlera, Sandy. Ljudi, ja mislim da hoće Lucky Bro nekoga da pozdravi. Veliki pozdrav za... Veliki pozdrav za Dinčeksa. Da, što je fan Lucky Bro. I pozdravljamo te Dinček. Ako gledaš ovaj video, ostavi like i na mom kanalu što se zove Blue Wolf 2010. Bez E, Blue, ne zove se Blue Wolf, nego Blue Wolf samo. Znam da bi se pisalo na engleskom Blue, ali tako ja volim. Da, Dinčeks, stvarno ti hvala za subu. Da. Ja i Lucky Bro smo se subovali na tvoj kanal i ništa, pozdrav za tebe. I svi koji žele pozdrav, neka me zaprate na TikToku. User i neke brojeve, ali dobro. Lucky Bro, samo probajte da mi nađete slike mene kako nešto pokazujem. A oni ne znam kako se ti... Šalim se, re, nemam TikTok. Treći. Da, ali nemam TikTok, sada sam se šalim. Ako želite pozdrav, napišite u komentarima samo. Napišite u komentarima, ja želim pozdrav i... I pozdravit ću vas. Izabrat ćemo nekoliko vas. Ne, sve ćemo izaberemo. I dobit ćete srce na komentar. Od mene. I od mene. Ajmo, stavi redi bre. Stavi redi! Na moj kanal od mene, nego od njega. Da, znači dobit ćete pozdrav u sljedećem klipu. Ako stavite komentar. I, da. I imam jedan zadatak za vas. Znači, ako uspijete da lajkujete ovaj video nosom, napišite u komentarima uspio sam. I mi ćemo i tako da vas pozdravimo. Mislim, lajkovat ćemo klip. Mislim, ne klip, nego
Stavit ćemo srce na komentar. E, ajde ovako. Ako lajkuju sa nosom, napišete ja sam uspeo, onda ćemo mi da vas pozdravimo i da stavimo srce. Ako samo napišete ja bih želela da me pozdravite, mi ćemo da stavimo srce. Ili nešto kao, na primjer, to. Ne, da, ma ne, sve ćemo da pozdravimo što neko što kaže za to. Okej, okay, ali bežite. Okej. Okay. Više, svi ćemo da pozdravimo što stavi komentar. I kažu, ja želim pozdravi to. Da, na primjer, ja sam uspeo. Da. Znači, samo da ubijem onu beju u srednom oku. Samo što u danu da čekamo. To mi sad nešto najbitnije. Dobre. Ubi to pa je bravo. Šta bravo, ostalo je još 4 timova, šta ćemo sad? Beži, molim, samo beži, još da piše showdown gore. Beži, nemoj tu! Ovdje nema niko, nema... Kako nema niko? Idi samo gore. Okej. Okay. Samo ubite još 2 tima, možete i vi da budete prvi, samo želim da piše 2. Sam zvuk, da se čuje zvuk od toga. A da ću da bih više čuje na mom. Okej, okay, ajmo kliknu. Tu! Okej, okay, ljudi, idemo. Ali stop jes, stop jes! Otkrivo ću moj novi brawler! Dobio 10 od 10 Tropi Road Brawlers. Moj 28. brawler, ljudi. I žitaru. Sradimo još pa... Još ljudi! Ems! Ajde, šta mi reći? Ili ovo je to od prve epizode? Da. Šta mi reći? Ne, ovo je to od prve epizode. Ne. Ajde. Još 3 minuta fale za 10. Ne, ajmo. Ljudi, to je to za tu epizodu. Vidjet ćemo se u sljedećem. Ljudi, subscribe se. Ćao! Ćao!